Konačno otkriveno zašto je Stanislav sa Majom. Ovo je pravi razlog što je pristao na otvorenu vezu sa njom. Marinkovićevoj im oponuje da bude trofej muškarcima. Ljubavni par Maja Marinković i Stanislav Krofak, koji je svoju romansu započeo u Eliti, odnedavno zvanično uživa u svojoj vezi i napolju. Naime, samo što su obelodanili da su ponovo zajedno, Maja i Stanislav su se zajedno zaputili za Crnogorsko primorje, gde su Marinkovićevu mnogi željno iščekivali. Međutim, njen ovogodišnji dolazak na more u Crnu Goru znatno se razlikuje od svih prethodnih kad je žarila i palila u provodu, jer sada uživa u paru sa svojim novim dečkom. Iako je to mnoge razočaralo, reality fanovi su oduševljeni i neretko dele objave koje svakodnevno kače Maja i Krofak na svojim nalozima na društvenim mrežama. Dok su sve vrijeme neki zamerali Panteri što je uplovio u ljubavni odnos sa Majom, on od starta tvrdi da lepšu devojku od nje nije imao i da njemu baš prija što je ona toliko poželjna i drugim muškarcima. Tako se Marinkovićeva i sad pohvalila kako je Stanislav i tokom njihovog muvanja u Beloj kući čvrsto stajao na nogama i na neki način i nju time osvojio što nije padao na provokacije da želi da bude sa devojkom koju svi žele i hoće. S jedne strane, on je time potvrdio da Maju posmatra kao trofej, ali s druge je pokazao i veliko samopouzdanje da se ne plaši da će njegova devojka tek tako da odleti drugom u zagrljaj. Na šta je Marinkovićeva u svojoj Instagram priči podsjetila javnost. Dok sede za stolom, oni razgovaraju sa drugim ukućanima koji pokušavaju da isprovociraju Stanislava pred Majom, ali mu se on viteški odupire. Zamisli, pola grada hoće da bude s tvojom ženom, uprovocirao ga je cimer, a Krofak je odbrusio vi. Šta će mi cura koju niko neće? Bravo, vi, zaključila je Maja.